Frizerski atelje Dragan, sterilno sokače bez broja. Lagano koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Pored standardnih usluga, pružamo kompletnu negu kose koja podrazumeva dubinsku negu, hidrataciju, prokeratinski i tretman botoksom. Pored frizerskih usluga u ateljeu Dragan radi se profesionalna šminka za sve prilike, kao i manikir. Frizerski atelje Dragan. Znači, danas se nalazimo u opštoj bolnici Vršac, jednim humanitarnim povodom, naime, kompanije Farmanova, zajedno sa Federacijom banaka hrane Srbije, je rešila da zdravstvenim radnicima opšte bolnice Vršac donira svoj proizvod vitamin C plus Zinc Direct. Kojim povodom slogan kompanije Farmanova je brini o sebi, ali ove godine smo rešili da se posvetimo malo i onim kategorijama koje nisu u prilici da brinu o sebi. To su deca bez roditelja, staratelja, deca sa nekim oštećenjem, ostavljene žene, stari i ugroženi. Ali danas smo nekim specijalnim povodom tu, naime, danas smo tu da doniramo naš proizvod, vitamin C plus Zinc Direct, koji je izuzetan za imunitet onima koji itekako znaju da brinu i o sebi, a koji brinu i o nama. To su zdravstveni radnici, čiji značaj smo videli i za vreme ove pandemije i tek tada smo možda shvatili da su to naši heroji, a oni su heroji na zapravo sve naše vreme. Kompanija Farmanova ima jednu dugu i jako lepu saradnju sa zdravstvenim radnicima opšte bolnice Vršac, pa smo danas rešili ovde da podržimo i zapravo više znakom pažnje da im poklonimo svima po proizvod vitamin C plus Zinc Direct i pripremimo ih naravno za ove jesenje i zimske dane i sigurno neke situacije i izazove u kojima će se nalaziti. Federacija banaka hrane u saradnji sa našim donatorom Farmanovom je danas u Vršcu, kao što je rekao moj prethodnik. Ovo je jedan mali znak pažnje. Mi uglavnom radimo sa hranom, ali ovo je po prvi put da imamo i neke druge proizvode koji su vrlo korisni. Hteo bih da se zahvalim direktoru bolnice Vršac i naravno našim donatorima i mislim da je ovo tek početak naše saradnje. Očuvanje zdravlja zdravstvenih radnika opšte bolnice Vršac jeste bio jedan od prioriteta, pogotovo u pandemiji COVID-19. Pored nošenja lične zaštitne opreme, koja je bila neophodna u svakodnevnom radu, negde gde svi smo koristili neke vitaminske suplemente u očuvanju svog zdravlja i poboljšanju imuniteta. Veliko mi je zadovoljstvo da se danas u opštoj bolnici Vršac nalazi direktor kompanije Farmanova, zatim gospodin Aleksandar iz Federacije banke hrane, a povod je sjajan. To je donacija vitamina C sa cinkom, gde će svaki naš radnik dobiti ove vitaminske suplemente, koji sam siguran da će poboljšati imunitet i zdravlje naših radnika, koji su neophodni kako bi bili svi na broju i pružili kompletnu medicinsku negu našim pacijentima. Dakle, još jednom velika zahvalnost, veoma vredna donacija, a pre svega pažnja i jedan vrlo ozbiljan društveno odgovoran rad, pre svega prema zdravstvenim radnicima opšte bolnice Vršac. To je bilo vreme kad su mnogi koji završe školu želeli da rade u politici, ali je prag politike mogu da prekorači samo najbolji. Zamislite. Meni se tako čini da je to bilo to vreme. Ja sam se naježio i sad misliš da smo mi bili najbolji u to vreme. Nije bilo drugih, boljih. Pa evo, ja ću sad da kažem nešto što ti vjerojatno misliš. Mi otkrivamo neke naše male... Dopisničku službu kakvu je imao Ekspres, nije imala ni jedna redakcija. Mislim, to je bila najjača dopisnička služba. A šta, zbog nas, dopisnika? Zbog koga? Pa bili su ljudi koji su posvećeni poslu. Jedan od njih si ti. I ti. I ti. Mi smo i danas posvećeni poslu, nekom drugom poslu, ali... Da ti kažem. Znači,
nismo potegli nikakve veze, nisam potegao poznanstvo, ništa. Ja sam bio već onda momčić zreliji, razumeš? I vratio sam se sa te radne akcije i ozbiljno počeo da pišem za Politiku Ekspres. U to vreme već jedan moj drug je pisao za, počeo da piše za Politiku, Jovica Danilović. On je bio učitelj, nije hteo da radi kao učitelj i bio je pismen, dobar i ja i on smo počeli da se družimo. Ista kuća, ali smo honorarni saradnici bili, niko nas nije tu, kako da kažem, razdvajao što se kuće tiče. Mi smo odlazili u Beograd kolima, njegovim ili mojim, da kupimo sutrašnje izdanje Politike i Politike Ekspres na autobusku stanicu ili na željezničku stanicu. Jer se onda za unutrašnjost novine nosile vozovima autobusima. A to znači da si živeo u novinarskom ovome romantizmu. Ako tako živi, taj mora i da uspe. Ali ušlo je u krv, u vene, to novinarstvo, taj jedan ludački, što te kažeš, posao koji nema radno vreme, koji nema obzira, ni preko porodica, ja napustim porodicu ako je negde požar, odem u sred rođendana, odem u sred nekog slavlja, odem bilo kad i bilo gde, ako je noć, 12 sati, odem tamo, zovem policiju, kao i ti što si zvao. Ano, da je uvek na radnom zadatku. Da, mi smo na radnom zadatku. Nemaš kad ni da odmaraš, ni da spavaš pošteno, ništa. A živi se. I rat je preporučio za stalnog dopisnika. Rat je preporučio za stalnog dopisnika Ekspresa. Koji rat? Pa rad, novinarski rad, kvalitet. Ja rekao rad, ne, da Stalin, znaš kad? Desilo se nešto što se retko dešava. U ovom kraju je bio zemljotres. Da, rad me je preporučio, ja rekao rad, ali sad me zemljotres više preporučio. U ovom kraju je bio zemljotres, a taj zemljotres je u stvari bio u Rumuniji, ali ovde se osetio. Osetio, da. Ja, angažujem jedan avion ovde, ove avijacije školske i da iz vazduha vidimo šta je. Ne možeš ti sad kažeš zemljotres porušio jednu kuću, dve kuće, gde je šta porušio, otko znam. Po tim selima vršačkim je porušio stvarno zemljotres, nabijače kuće i tako dalje. I to je bila velika akcija. Celu stranu sam dobio u Ekspresu. Zemljotres u Južnom Banatu, koji se osetio i u Rumuniji, ovo, ono, to je velika stvar bila. Ali kaže mi taj Zoran Bošković isto, mada su se menjali urednici posle. Kaže, to mora da se prati. A rekao, kako da se... Svaki dan, znači svaki dan procena, gradnja novih kuća i kako to ide. Ja rekao da se prati, opet moram da idem tamo po tim selima, ovamo, onamo i tako da. Dođe dan, isto je to morao i oca Danilović da radi, kao i ja. I dođe dan kad je na čelo Ekspres Politike došao jedan neobičan čovek za direktora i glavnog odgovornog urednika. Zvao se Boža Bogdanović. Član CK, SK, ovo, ono, strašno, neki visok čovjek ovak. Jeste, Užičanin i bio je logoraš u Smederevskoj Palanci. Nije valjno. A pa zato on tebe primio, zato ti si imao vezu. Ne, ja sam kasnije došao. A ti si kasnije došao. Mene je Slobodan Jovanović. A tebe je Slobodan Jovanović. Ali, znači ja sam pre tebe došao. Da, ti si pre.
A gledaj šta sam našao novo u našoj prodavnici ovde pored televizije Lav, da ima svašta, u stvari nema šta nema, jel tako? Kaže ovako, upoznajte Vršačke planine peške, pešice, pardon, peške. Ovde gore na engleskom, to isto ili nešto slično, ja neću sad da čitam, ali to je zove naše strance kad dođu, razumeš, pa da se ne pogube na bregu, kao da se naši Vrštani ne pogube na bregu. Doduše ne baš svi, jer naši Vrštani najviše vole da idu na naš breg sa autom, razumeš, Slaviša, Crveni krst, pa neko ode i do planinarskog doma. Di si bio? Bio sam na bregu. Samo što je izašao iz auta i ušao unutra, mislim kao on je sad bio na bregu. A taj breg, ljudi da vam kažem, pa mi imamo zlato u ovu našu varoš. Idemo na Zlatibor, tamo je dobar, kaže, vazduh. Idete u grad, Zlatibor je grad, Zlatibor nije planina ko što je nekad bila Vrštanske, jer planine su prave, razumiješ, imamo tu ove ruže vetrova, pa tu nema gripe, nema kjevice, nema ni ovih, kako se zove, ovih virusa i tako dalje i tako dalje. Čak svi doktori znadu i u Beogradu šire da je Vršačko brdo, ili kako ga mi zovemo, a planine su u stvari najzdravije za deci i za sve one što imaju probleme, razumeš, sa srcem, sa disanjem i tako dalje i tako dalje. Ali ja sad neću vam o tome da pričam, nego da vam objasnim šta možete da kupite u ovu našu prodavnicu. Mapa znači da upoznate staze po našem bregu, da malo zađete u šumu, da volite prirodu, a ne ono kad krenete putem, pa posebno nekih dana, kad se sjati cela varoš gore na breg. Pa nemo, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Hoćeš zarad sebe da odeš, na primjer, negde sa strane malo, jaz da to nije lepo, ali ekološki, ne možeš u toliko ljudi, ali ako idete ovim lepim stazama i da upoznate Vrštanske planine, ova mapa će da vam pomogne. Evo, ja ću sad malko da ovako otvorim, da otprilike vidite kako to izgleda. Sve je ucrtano. Sve po bojama, razumeš, i stazama kuda možete da dođete i gde da idete i kuda da idete i da se ne izgubite. Vi mislite da ne možete da se izgubite na Vršačke planine? Još kako možete? Zašto ja stalno iniciram Vršačke planine, Vršačke planine? Pa zašto? Zato što Vršačke planine koje nemaju veze sa Karpatima, da vam nešto kažem, to iskreno, to su naše samo kakvi Karpati, oni su, vide se do duša, ali nemaju veze. Naše Vrštanske planine imaju 4 vrha veća od onih na Fruškoj gori. Pa da li je to lepo da znate? A ne da ne znate, na primjer, kao Fruška gora, Fruška gora je lepa, ne mogu da kažem. Imaju i manastire silne. Mi imamo istina samo 2. Ali su naši Vrštani bogobojažljiv narod, razumeš, i tako da mi to tako nekako nadomestimo. Kuda god da krenete po Vrštanskom bregu, ako želite malo da upoznate naše šume, naša brda, jel tako, ova mapa će da vam pomogne. Ja sam se često šetao, jezda sam lala, ne vole baš da se pentradu tamo, više vole ravnicu, nema veze. Ali, ko voli da zdravo živi i da upozna ovu lepu prirodu, može da koristi ovu kartu. Ja sam je upoređivo sa onim što ja znam, kud sam se ja mlatarao po tim šumama i mogu da vam kažem da je dosta verodostojna. Ako dobro znate da čitate, nećete da se pogubite. Sve dakle imate ovdje. I kako se koji vrh zove, i kako da dođete do njega, i gde ako ste žedni možete da popite vode, imamo mi izvore na ovom našem brdu. Znači sve vam je tu. Samo treba da dođete da kupite, da se ne zagubite po tim našim šumama. Ja već jesam, ali zato sad imam i ovo. E, nije to sve. Imamo mi još raznih mapa, razumeš, planova raznih gradova. Imamo beogradske mape, novosadske mape i ostali gradova u ovoj našoj lepoj zemlji, da se ne pogubite. Pa i vršačke mape. Zašto? Mislite da vam ne treba? Pa malo menjaju se imena ulica, pa možete da se izgubite, ne znate više kako se koja zove. Da ne pričamo o Beogradu. Kupite naše mape. Šta ovu? Da se lepo šetate po našem bregu. Šta ove druge? Da idete u Beograd. A ne onako ko naši kad krenu kolima pa pređu Pančevački most, parkiraju auto i onda kao idu u Beograd. Nemaju pojma kuda da idu, razumeš? Sa našim mapama sve će da vam bude jasno. Kao na dlanu.
Evo vidite, sad ste mogli da vidite i da čujete, kao da je mitraljez. Pogledajte, mitraljezko gnezdo na sred puta. Evo vidite, ali nešto lupa šaht, nego što se i asfalt, evo, odvaja, vidite. Evo. I tako prolaze mnoga kola i automobili. Isto je i sa onim šahtom tamo. Ja sam svojevremeno malo stavio neku gumu ispod da ne lupaju toliko ispred televizije. Evo, vidite. Evo, sad ste vidjeli. Evo i ovaj ovdje. I tako redom, znači ovaj početak ulice Gavrila Principa ne može da živi od ovih šahtova koji se ljuljaju i koji, ja ne znam kako može to da se reši. Ja sam, kažem, stavljao gumu, e sad, guma je istrulila i sad, evo vidite, svi koji znaju, oni zaobilaze ovaj šaht. I ovaj, i onaj treći, a tu može da se vrlo praktično nešto napravi, da se reši, kad ovi šahtovi već izdržavaju. Pogledajte sad ove kako će. Evo. Zar to ne može da se reši vrlo jednostavno i brzo? Ali šta da radimo? Kao što ne može da se reši, vidite i pitanje ovog sata. Ja sam ga skoro nameštao na novo vreme, međutim, kako je nestajalo struje, sad se vratio na staro vreme. Evo, sad se vratio na staro vreme sa sve četiri strane i ja opet bi trebalo da stavim merdevine i da polako tu štelujem sat, ali nemam nameru više, iskreno da vam kažem, jer to je gradski sat i neko iz grada koji je zato zadužen i plaćen, da kad dođe, bre, nek našteluje ovaj sat ili nek najmi nekog od stručnjaka, od servisa, da dođe da našteluje i taj sat, ali i onaj sat tamo na trgu Svetog Teodora. Prema tome, red je da neko brine o ovim javnim časovnicima u gradu. Evo, sad je 11:30, a ovdje je 10:30. I to je tako. I to su male stvari, ali značajne i zbog turizma i zbog nas na kraju krajeva, da možemo da se orijentišemo. Jer ovaj je trg zaživeo. Pogledajte vi šta je sad na ovom trgu. Život. Život i žila kucavica, a vreme je netačno kasni i znači to je sat i ovaj redosled ili kako da kažem ovaj niz ovih šahtova koji se eto ljuljaju i koji ja mislim da ne daju ni da ovim ljudima da ne mogu noću ni da spavaju. Kad neko prođe ovuda, noću nema tu ni spavanja od ovih silnih udaraca. Evo vidite, popravljamo šahtove u gradu koji su nekako potonuli. Ovaj je i potonuo i osvano ovako, vidite kako on izgleda. Da li će to nekad da dođe na dnevni red i da ove ovdje šahtove regulišu? Evo, eto, čuli ste sve što je trebalo da se čuje, vidjeli ste, evo sad možete da vidite i eto, tako stoje stvari. Evo, i mogu možda i ovi ljudi službeni da prođu preko ovog šahta pa da čujemo kako, ali vidite, oni znaju za jadac i oni ga obilaze.
za razliku od nas, bio obilaziti ove šahtove, znate, da. Znate šta je problem, je li tako? Znam sve. A, da. Ja bi, evo ja sad pozivam ove odgovorne da reše i taj problem, je li tako? Pored onih što su upali i ovi što ne daju ljudima da spava. Drugi Jovano, sve najbolje, pozdrav. E, tako. To bi bilo zgodno da neko reši i da se ovaj problem skine sa dnevnog reda. Ta veštačka trava, to je sad na pomislu terenu, je tako. Ali, jer tu sme da se igraju prvenstvene utakmice? Sme, omladinci tamo igraju u Omladinsku ligu Srbije. Igraju, jel? Da. I nikom da, to ne smeta? Nije pravilo da se igra samo na zelenoj travi, ovoj, pa ne, ovaj, engleskoj. Ima dosta klubova koji igraju na veštačkim terenu. Stvarno? Pa da. Prvoligaški? Apsolutno, i... I ovdje, najviše dragu takmičenje u inostranstvu, da. Ja to nisam znao, znači tu ne postoje ovaj, zakoni, može i na jedno i na drugo. Može, apsolutno. Uh-huh. To nisam znao, jer rekao šta ako jednog dana nešto se desi na glavnom terenu i možete uvek da igrate na ovom pomoćnom. Pa to, ovaj, to su sad već neke onako stvari, kako se zove, infrastrukturne prirode da se prijavi domaćinstvo na jednom stadionu, pa onda ako tamo iz nekih objektivnih razloga da ne se, može, da, onda da, se prijavi drugi teren, dođe inspekcija, oni pregledaju, kažu može, ne može, ali vam ovdje. To su sve detalji koje, za koje mi ne znamo, obični smrtici, obični gledalci. Mi gledamo samo da bude pobjeda. Da... Propisi su za takmičenja... Kriminal. Mislim, ne kriminal u smislu da su loši, nego ali, šta se mora da se ovaj, dostavi ispuni. Od papira i da se ispuni od uslova da bi se ovaj, igrala utakmica, to je... Sad, to su i drugi rang sudija, jer tako, to je nešto da. Sad... To je sad već savezni rang, oni to sad budu ovaj, delegirani, mislim, od saveza uvijek bude sudija delegiran, nego sad je to na najvišoj instanci, što se kaže, da. Pa jel vama sude sad i ovi što sude Superligu? Pa nama je sudio protiv Metalca Superligaški sudija. Superligaški, ja? Tako je. Ha, Majković, teo sam ja da prenosim tu utakmicu, onda rekao, znam da ćete izgubiti, rekao, bolje da ne prenosim, nek prenose ovi drugi, rekao, pa su prenosili. Dobro, to je bilo prvo vaše televizijsko izdanje. Da. Šteta što je tako završeno, mislim da nismo služili toliko, s obzirom, eto sad kad pogledamo, iz četiri utakmice imamo tri pobede i eto taj jedan poraz koji je veliki. Porazi su sastavni deo fudbala, to se dešava, ali sad baš bez veze što je bilo tako veliki ovaj rezultat. Da, veliki rezultat i prenos. Da. I TV prenos, pa bit će još TV prenosa. Pa bit će. Nadam se da na sledećem TV prenosu ćemo malo bolje rezultat da ostvarimo. Tamo se to pravi plan i program. TV Lav da nas prenosi, sigurno ćemo da pobedimo. Može, može. Interesantno je što sad postoje, jer tako i ti utakmice se snimaju, jer tako da. Pod obavezno postoje i klađenja na vas, na protivnika. Da. Sve je to nekako profesionalno u tom najviše, na tom najvišem nivou i to... I vi sad morate profesionalno da živite. Tako je. Dobro, vi bar živite u Vršcu. Živite u Vršcu, mislim, domaćinski. Da. Vršćani ste. Ali šta oni koji su sa strane? Pa nema šta, mislim,
Vi ste bili sa strane. Ovo je fudbal, sve to lepo, ali to je isto posao, mislim. Posao? Vi sad odete negde da radite radno vreme, tamo ima... Svakodnevni posao. Tako je. Vi možete šta god hoćete, ali tamo, ne znam, ujutru u 8 mora se pojavite, mora se odradi, to, to je to. Da se primi plata. Vi ako odradite, dobro je, ako ne odradite, oni nađu drugu ko će to da odradi umjesto vas. Da, pogotovo u sportu, ili tako, to u ovoj fudbalskoj disciplini. Tako je. Tu je tržište stalno otvoreno. Pa jeste, ali i nezgodno isto tako. I nezgodno. Pa nezgodno zato što... Transfer. Da. Ima tu milijardu nekih faktora koji utiču da li će igrač da dođe, da li će da ode, kako će da... Da, i to je ono što gledaoci isto ne znaju. Pa jeste. Da, to je interesantno za... Kad bi se sve razotkrilo, ne bi bilo možda toliko mistično. Ali, jer vi imate, na primjer, menadžera vašeg. Ja? Da. Šta će me i sad menadžer, imam 34 godine. Ja ne, vi ste sam svoj menadžer i to... I u suštini, da, igrač je sam svoj menadžer, ako igrač igra dobro, ne treba mu niko da ga predstavlja, da. Oni će sami da se otimaju za njega, klubovi. Pa to je suština. Ako neko dobro igra... I to... opet dođemo do toga, eto, da je samo do igrača, koliko je spreman, psihički, fizički... Jeste, i do dobro. Trenera, što kažu i tako dalje, ali ne igra trener. Ne igra trener. Igraju igrači. Ja sam to stalno govorio, trener može idealno da vas motiviše, da postavu napravi, da kaže ovo, ono, onaj da vam crta tamo, ali... Džaba sve, igrači. Džaba sve. Gledaj, došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel' tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Zgrešio naš Lala ko po običaju, ali pošto je bogobojažljiv, otišao u crku da se ispovedi kod Popa Joce. I Popa Joca ga sasluša i kaže, slušaj, ideš kući sad i da pročitaš 10 puta Oče naš i sve će ti bude oprašteno. Jel tako? Tako je. Ode Lala kući, kad neki dan se sretnu, posle sve te muke, jel? Kad Lala popi... Dobro jutro, Popa Joco, dobro jutro, Popa Joco, dobro jutro, Popa Joco. Kaže, Popa Joco, ti blesav ili šta ti, šta ponavljaš ko papagaj? Prota Joco, tebi je dosadilo od 3 puta dobro jutro, a šta misliš kako je Bogu od onoliko oče naš? Gledaj! Došlo je vreme da vam ja pričam viceve novu našu televiziju Lavi nove drugarske mreže, jel' tako? A ne makar kakve viceve, gledaj! Koleginice, mi smo se posljednji put videli u Gudurici. Da. Znate to vinsko selo kraj Vršca? Da. Se sećate? Sećam se, to je selo gde sam ja prvi put imala, da kažem, koncert. Nije valjda? Da, gde sam prvi put izašla na bini. Zapravo ja nisam ni izašla na bini. Nisu ni volao da izašla na bini. Ne. Ne, ja kad sam videla da to bilo, stvarno vi ste bili, videli ste koliko tamo ljudi ima, meni su izgurali.
Neke su iznosili, tebe su izgurali. Mene su izgurali, to svi znaju. Ja to, stvarno? Da, to je meni tako bilo slatko. A onaj harmonikaš mučenik, umjesto da promaši i on za mnom, ja njega čapila ovako i vučem, ja neću bez njega. I zato što oni meni neki mikrofon tamo, ja ni ne znam šta treba da pevam. To su žive istine. A on zna šta treba da svira? I on ne zna mučenik, on prati folklor, ne zna zašto je izašao. Aha. Zato što je meni onaj kabal, kabotski mikrofon, kao da se ovaj tvoj kolega, ja ti zapeva nešto, umota se onaj kabal ko pile u kućinu. Sećam se Andrije Bajića, on je snimao ovako na onom tabletu, viće, pomere se levo, desno, a ja jedan, dva, pa čučne, pa drugi dva, pa... A oni misle da je to režija. Da, meni Gudurica Drago Selo, baš zbog toga što sam eto tamo imala neki svoj prvi nastup. Pa da, premijera, što da, kažeš, da. U tim svim neuslovima, ne u kablovima, u... Da, ali da. Dobro, meni je Andrija Bajić pričao da si ti u stvari sekretar u ovom udruženju nekako. Ja sam izabrana u odbor sada, a ujedno sam i sekretar. To i njemu isto tamo popuješ. A ne. Nego kako? Kod nas nema popovanja, kod nas je pesma. Znači čim se uđe... Ne popuje, nego popunjava. Popunjava. Juče je bila, mislim juče, sad pred Novu godinu, evo sad je Nova godina, što kažu, bila je skupština, Andrija je dobio 4 godine. Mandat, produžen mu mandat. Da, zato što je stvarno čovjek uradio nešto što nije odrađeno od kad postoji. Pa dobro, hvala Bogu, neka odradio je, ima šta još da radi. Važno da smo mu produžili mandat. Produžili ste mu ga koliko god će izdržati. Jeste. Ja sam imala tu čast stvarno da su mi izabrali u odbor da budem, mada... Ušla sam u taj nekih mjesec i po dana kad je ovaj novi zakon izašao. Da. Radili smo danonoć. Pa taman, taj novi zakon vas je i primorao zapravo, je li tako? Jeste. Inače, ja i Andrija smo jako dobri prijatelji, sa mojim ocem se poštuje, da kažem kućni smo prijatelji, prihvatio me čovjek, što kažem, ja iskreno, pošteno, kao neko ko me želi da pomogne na estradi. Eto, to je to. Sad smo radili... Pa ne samo na estradi, nego i u ovom poslu. Pa dobro, ovo sad, ovo se sve veže. Ovo se sad slučajno vezalo zbog rada, zbog te neke situacije. Eto, da sam ja tamo i drago mi je zbog toga i čast mi je, ipak sam ja mlada. Sigurno. U tom udruženju, ali... Tako da je ta saradnja i privatno, znači porodično i poslovno. I estradno, kako god je. Inače, Andrija mi je uradio ovaj pesmu Crkva Malena, koja je super prošla. Crkva Malena. Da, Crkva Malena. Nisam čuo tu pesmu. Čuli ste u Gudurici. A u Gudurici? U Gudurici jeste, u Gudurici, da. A sam ja bio obuzet neki... E, sad smo uradili novu pesmu, jeste da smo je malo onako, da kažem, požurili, zato zbog obaveza. Ništa ne fali. Obaveza odrađena je onom duhu, što bi se reklo, kad su oni radili. Aha, kad su oni... Da, kad su Andrija i Toma bili, da. I pesmica je vesela. Meni je, što kaže, ono malo legla. Ajde, canka, vranjanka, kaži 2-3 stiha. Ali ne kaži, nego poj. Poj, vranjanka. A ne, ajde, reći ću ti. Ajde. Pa mogu da ti pojam kako god. Da pjevaj, vranjanka. Poj, vranjanka. Igraj, sejo, mila, živa mi srećna bila. Igra kolo devojaka i momaka. Jeste u njihovom stilu. Jeste. Prepoznajem braću Bajić. Da. Ali to neće niko da primeti osim, eto, ako primetit će ti ne kažeš ljudi koji stvarno poštuju, da kažem, našu narodnu muziku. Oni će primetiti. Dobro. Lepo, samo doći ti nam opet u Gudoricu. Naravno. Da, tamo malo na, kako da ti kažem, i malo na turistički neki provod, a ne samo. Ko je radno još, je. Ko je bio od pevačice tamo? Bila je Vera Matović i Bora Drljača. Bili smo koncert kad smo držali. Da. I Andrija Bajić i ja. Da, i opet ste se evo ovdje okupili. Jesmo, da, sad smo opet ovaj, da, pa da. Gotovo svi ste tu, čovječe. Mi počinjemo i završavamo. Vi ste karusel jedan. Thank you.
uspomene prošli život svoj. Flamenko Živić. Jeste. To je bila partija. To je bio Savez komunista, kao sekretar mjesta zajednice Paja Jovanić, znači u komitetu sam i odate smo završili kad se završili. I odate smo politički... mnogi završili karijeru, jel tako? Politička škola, školani politički. Što se političke karijere tiče. I ovdje sam... I počeli da se baviš... Zato što sam Jugosloven, ovdje sam učinjeno državljanstvo, ona mala mini Jugoslavija. Četvrta mini Jugoslavija u Subotici, ono tamo Titovo, Titova teritorija ona, jel tako? Da. E, ali ti si po još nečemu interesantan. E, sad samo da završi to do kraja. E, ajde, završi sa politikom. I na njima sam kivan, zato što... Na koga si kivan? Na Savez komunista. Pa postoje još? Pa u tome jeste poenta. Postoji Guga, postoji ovaj, postoji ovaj Barbirović. I oni su se razjedinili među sobom. I komunisti se razjedinili, ali ovo državljanstvo imaš za stalno ovo. To državljanstvo ima ovako, čisto onaj zov za nekom jugom, za jugom. Žal, tako je, tako. Više kao žal, nema ni od toga ništa. Nema ništa, to je ovako više za sećanje. Više za sećanje, više za... Da prebiramo, što kažeš, po našim ovaj... Upravo, jer polako se približamo... Po mladosti, ovo je sve u mladosti doživljeno i preživljeno. Ali ja moram da pitam tebe, jer postoji, ne postoji država više, a ti si bio neki državni prvak u jednoj poznatoj igri. Jeste, još uvek. Ostao sam prvak države, podelio sam zadnje prvenstvo koje su imali kad smo bili zajedno, to je bilo prošle godine. Prošle godine smo se razdvojili šahovski, dopisni šahovski savez Srbije i Crne Gore. Ja i gospodin smo ostali prvaci i tu se završilo. Sada imamo preregistraciju novu, otprilike očekujemo u septembru. Šahovski savez Srbije i vjerojatno startujemo od 2007. pod nazivom Šahovski savez dopisni Srbije. I nastavljam dalje. Nisam, još mi se želja nije ispunio, nisam postao švelemajstor, ali to želim da postane. A šta si ti sad po... Internacionalni majstor i sa bodovim i sa svima koje sam, nažalost... Internacionalni majstor u dopisnom šahu. U dopisnom šahu. A ili imaš dopisnici ili to radiš kompjuter? Uglavnom, domaće prvenstvo, znači prvenstvo Srbije i Crne Gore igrao se sa dopisnicom. Uglavnom. A sa internacionalnim samo na kompjuter. Znači i tu se nešto promenilo. Pa sad će vratiti domaće sve da bude na kompjuteru, manje više. Pa da, znači, jesu to neke posebne dopisnice bile? Posebne dopisnice sa potezima od A1 do A8, znaju već ovi šahisti, ja sam donosio ono i kod vas i vršio tu promociju i verovato ću ponovo, jer sam u tome nekome trendu, evo sada se spremam da malo pomogne, pomogli smo Bobanu Bogosavljeviću, dosta i kao firma i kao lično, evo sad ćemo i malo me Nikoli Mbasarabi, ide sad na takmičenje dole, tako da mi u okviru toga pomažemo, ne mešamo se u politiku kluba, ne želimo da budemo, jer i tu je došlo i ovo i ono. Pozdravljamo ovo... Pomalo politički povetarac mi da duva je. Pozdravljamo ovo sada novu politiku što vodi Darko Gavrilović. Pozdravljamo ovo što je donao, ali ne možda zanemarimo novo staro što je neko ranije postigo, Miće Kapelan je tu je dojen, mislim da je Boško Đonin isto tu dojen, trebali smo tu neke stvari uraditi, mislim da je morao i Ljubo Ilkić da se tu malo uključi, bar i putem onog drugog dela i tako da, ali dobro. Dobro, ali u stvari ti si u Vršcu čovek koji nosi najvišu šahovsku kategoriju, intermajstor. Nema veze što si ti dopisni intermajstor, a mi imamo znači dva FIDE majstora, iznad toga su intermajstori pa velemajstori. Tačno, tako. Ja samo ne znam, pokojni Zlatičanin, šta je bio? Šta je bio? U dopisnom šahu. U dopisnom šahu. Ja sam imao tu tražio sam, mislim, jer on je bio jedno vreme čak i trener naše šahovske reprezentacije u dopisnom šahu, odnosno stare Jugoslavije. Mislim da je on tu oko velemajstora i da sam ja do njega i ako bi stigao velemajstor od prilike... I to je plafon. Jer on je neki bio moj idol, uzor, od njega sam dobio njegov sina od Veliše Zlatinovića, dobio sam i knjige, dobio sam sve ono kad sam startao. Tako da, bez toga nema, bez kopanja, bez nauke, bez ičega, toga nema. Sad duše malo sa kompjuterom i malo golaša. I šta je to tvoj hobi zapravo, ili tako? Šta tebi pričinjava zadovoljstvo? Reći ću vam prosto, ne bi preživao sigurno ovih 7 godina u ovome cijelome sferi. Ja sam rekao i sada stojim iza toga. Šah je po meni. Vežbanje i trening mozga. Znači, za mene svako dete koji ide u osmogodišnju školu, podržavam apsolutno ko će sad dovede šah u školu,
teško je živjeti u njega i teško se profesionalno predeliti za šah, ali ako želite vežbanje za mozak, šah je najbolje. Čekaj, gimnastika mozga. Ja kad uključim moj kompjuter i kad stavim moju šahovsku tablu i kad sam kući 2-3 sata, ja zaboravim sve. Zaboravim i ove place, zaboravim petice, zaboravim platu, zaboravim PDV, zaboravim sve i ti tu se zaboravim. Ali, taj deo treninga mozga, kad sutra primjenim na poslu, a nemam šah, onda mozak može izdržiti. Znači, mala je verovatnoća da ću dobiti izliv krvi u mozak, da ću dobiti pritisak, da će mi skočiti, zato što su ćelije nervne, sposobne, prilagođene su da. Tome. I ja tu vidim, i tu je ta poenta... Da kaže, u treningu su. U treningu su. Znači, fizičku kondiciju postižemo putem teretane, putem trčanja, putem plivanja, putem jogginga i tako dalje. Dnevno, po meni, ja nisam doktor, to doktori bolje objašnjavali, ali po meni dnevno samo se tu postiže. Ja samo kažem, kad jedno dete završio svogodišnju školu i plus još srednju, a radio na šahu dnevno 3-4 sata, samo to vreme nek zameni bilo koju nauku da radi. Pazi, ne govorimo o talentima, za slikare, za ovaj stvar. Da, o, ali da treba da se uči, talenti, da treba sedi da se greje, da se čita, on ima 4-5 sati kondicije, dnevni i fizički da to radi. Završi svaki fakultet. Mile davne, uspomene, prošli život svoj,